Izveštaj osnovnih i srednjih škola su pokazali da ne možemo biti zadovoljni bezbednošću dece u Novom Sadu, jer je od januara do juna meseca zabeleženo 566 slučajeva nasilja u školama. Najbrojniji su fizička nasilja, zatim verbalna i nasilje preko interneta, odnosno društvenih mreža. I to su samo slučajevi zabeleženih nasilja, dakle ne znamo koliko ima onih koji nisu evidentirani. Koordinacioni tim za borbu protiv nasilja u školama je preduzeo čitav niz mera. Mi smo i pismeno se obratili sa zahtevom policijskoj upravi Novog Sada da obezbedi 30 policajaca koji će biti školski policajci i patrolirat će u školskim dvorištima i oko njih, trudeći se da spreče nasilje u školama. Zatim do kraja godine će biti izgrađen projekat, odnosno analiza stanja video nadzora u svim osnovnim i srednjim školama, da bismo od početka sledeće godine mogli da instaliramo video nadzor u svim onim školama gde ne postoje, a gde postoje da budu napređena, modernizovana i usavršena.